Katizma druga. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i u vjekove vjekova, amin. Hvalim te, Gospode, i sveg srca svoga kazujem sva čudesa Tvoja, radujem se i veselim se o Tebi, pjevam imenu Tvojemu višnji. Neprijatelji se moj vratiše, natrag spotakoše se i nesta ih ispred lica Tvojega. Jesi svršio sud moj i odbranio me, sio si na prijesto, sudija pravedni. Rasrdio si se na narode i ubio bezbožnika, ime si im zatvora do vijeka za svakda. Neprijatelju nesta mačeva sa svim, gradove ti si razvalio, pogibe spomen njihov. Ali Gospod uvijek živi, spremio za sud prijesto svoj. On će suditi vasionome svijetu po pravdi, usudit će narodima pravo. Gospod, utočište ubogome, utočište u nevolji. U tebe se uzdaju koji znaju ime tvoje, jer ne ostavljaš oni koji te traže, Gospode. Pojite, Gospodo, koji živi na Sionu, kazujte narodu dijela njegova, jer on osvećuje krv pamtije, ne zaboravlja jauka nevoljnijeg. Smiluj se name, Gospode, pogledaj kako stradam od neprijatelja svojih ti koji me podižeš od vrata smrtnih.